dragi deda mraze, najpre da kažem da nisam ljut što me godinama nisi posetio iako ti redovno pišem. Znam da sam često menjao adrese i da me verovatno nije bilo lako pronaći. Sada sam, nažalost, trajnije smešten na Dedinju. Nemoj da zameriš, ali sam uzeo slobodu da obračunam ukupnu vrednost iz ostalih poklona za sve prethodne godine, pri čemu sam uračunao kamate, ali bez zateznih tu te častim. Dobio sam cifru koja je više nego dovoljna da pokrije kupovinu Gulfstream G650R mlaznog aviona i još da pretekne. To bi mi bilo dovoljno za privatne potrebe, pošto Nataša više ne želi da leti prvom klasom. S poštovanjem, Vuk Jeremić. PS, kusur zadržan.